Lepo ti je kad vežeš visoki rep, to sam hvala puno. Hvala puno. Dobroveče, Ivana. Pa evo, što se tiče Sneže, jo, ja moram samo da kažem, meni njihove svađe izgledaju nekada kao ono tuka bel, tuka bel, tuka bel, tuka bel, nikad kraja i samo se vrtite u krug. Što se tiče Sneže, meni je ona stvarno iritantna pojava, ja sam joj to rekla milion puta na podjeli budžeta, isto to mišljenje sam imala za tebe. Da, istina da me nikada nisi uvredila, ali me strašno nervira ono tvoje kada ustaneš, brate, još ni oči nisam otvorila, ti krećeš da pevaš. Izvini, Snežo, stvarno nemaš... Mislim, ja krivo što se ja budem nemaš, raspevana i raspoložena. Drago mi je, ali mene to nervira, to kada sedimo na ugalne garnituri, pričam sa nekim, pa se ti sama ubaciš, kreneš da pričaš svoje nešto, mene to onako... Ne mogu da kažem da me nervira, jer ne možeš nešto previše da me iziritiraš, ali da ono, ne bih volila da mi se ubacuješ u moj razgovor sa drugim ljudima. Da, volila bi da mi se ubacuješ. Međutim, moram i da kažem, kao što sam rekla i na podjele budžeta, u nekim situacijama možeš sa mnom, to jest imamo normalan razgovor. Sad, da li to zavisi od tvog raspoloženja ili od mog, ne znam, ali da mogu da popričam sa tobom, mogu. Međutim, eto, imali smo tu neku raspravu onda pored bazena, tu si me iziritirala jako, gdje si opet ti došla kod mene, ne jako tebe. I da, sada ću koristiti priliku, u jednoj situaciji na početku ovdje kada smo ušli, kada sam ja bila loše, našla si mi se pri ruci, dala si mi goranu, to ću napomenuti jer pamtim sa početka realitija, a ne kao većina ljudi koji se vode vašim odnosima u posljednjih 10 dana, meni, ja pamtim od početka do dan danas. Tako da, eto, pamtim i to. Što se Darija tiče, nisi me također nikada uvredio. Imali smo raspravu jedne prilike tu kada smo tek ušli, ono, i toga se sjećam, isto je bilo baš na ulasku. Imala sam sukobe sa Miljanom, nisi me vređao. Jedino što je meni užasno stvarno, pored mene ležite krevet do kreveta kada imate vaše, kada vodite ljubav ili imate seksualne odnose, meni je to katastrofalno. Budite me konstantno. Ja ne znam, meni je to užasno katastrofa. Jednom reču, ja sam šokirana kako možete da se tako ponašate na televiziji, stvarno odvratno. Ne provodim vreme ni sa jednom ni sa drugom osobom. Prošli put sam sačuvala Snežu i zabraću ovaj put da sačuvam Dariju. Hvala. Mali Vuk. Gde Marija Mali Vuk? Zapali cigare sad baš. E, baš sad. Dao sam i upaljač. Evo je, stiže Mali Vuk. Dobro večer, dobro jutro. Dobro jutro, Mali Vuk, slušamo ti. Pa ništa. Ivana, ja sam se presmijala, znači, celo vreme. Oni su meni kao Kristina i Mirko Grobar iz Maratonci trče počasni krug. Znači, ovako, za Kristinu šta bih rekla? Kristina je jako prljava, aljkava, bezobrazna, veliki provokator. Nekad nije ni uvreda, samo uvreda. Nekad je i provokacija uvreda. Ona je meni kroz te provokacije sitne pakosti njene, te otrovne strelice, jako me, puno me puta izvređala. I to gore nego ja nju što sam vređala baš uvredama. Tako da jako si velik provokator. Ovdje si rođenu sestru opljuvala, sestričinu. Živiš ovdje bezbrižno, kao da napolju nemaš jedan problem. Imaš jedan veliki problem. To si skroz zanemarila. Ovdje si s njim, kako da se izrazim lepše. Ovdje s njim imaš seksualne odnose. Boli to ovo, da li to nekom smeta, da li je nekom neprijatno. Posle toga se ne istuširaš. Klasična si spermulja, jedna baba devojka koja nije ostvarena. Meni je ovdje preko večer rekla na garnituri kako je njoj deda rekao. Odrekao bi joj se deda da je u 18. rodila dete, ali je se deda nije odrekao. Ja sam rekla da sam ja išla u školu dok sam imala 16 godina rađali dete. Podnesi nominaciju, Kristina, stani. Imaćeš pravo na repliku. Rekla je ovdje na garnituri kako bi je se deda odrekao i bacio je bukvalno pod most tamo da živi, da je rodila mlada dete. Ona se školovala u mojim godinama, inače ja imam 40. Baš mi je drago da se školovala u 40. Ne, u 16. Ali joj deda nije zabranio da se slika za Playboy. Čestitam, Kristi, ugasila si Playboy.
sve što dotaknem posle par godina mene za smatram da si jedan veliki lažov. Tu si ušla kao šatru sa renta mužem. Mi smo te odmah provalili. Nije ti uspeo plan, Dario je renta Dario. Ti me izgrlila u backstage, izgubila, ja se nisam setala. Ma ja imam pravo da se igram sa...